Mi ćemo pratiti, rekoh, i periodično razgovarati sa vama o nekim detaljima. Da li će ovaj projekat imati za cilj i da obaveštava o nekakvom stanju? Mi u poslednje vreme Pirot, nažalost, vidimo gore na vrhu kada je zagađenost vazduha. Skoro smo imali ovaj šamar koji još uvek boli kada je u pitanju amonijak, ali to su posledice nečeg drugog, ali takođe utiču na životnu sredinu. Tako da te povratne informacije, da li postoji zaštita na onim institucijama, fabrikama, ko sve zagađuje životnu sredinu, na koji način, šta je sa divljim deponijama, ona tamo divlja deponija, juče prekjuče sam objavio, koja je kao zatrpana, sada se ponovo baca iza tigra, ona na Prisjanskom putu i tako dalje. Voleo bih da u periodu kada se borimo za čistiju sredinu, da zajedno sa vama nađemo tragače ili da mi budemo tragači onih detalja koji takođe utiču, a o kojima glasno ćutimo. Jedna od ideja ovog projekta da građani budu bolje informisani, pre svega zbog samih građana. Mi stvarno očekujemo da bolje informisani građani bolje reaguju na neke stvari i da više postavljaju pitanja, da kad imaju više informacije. Napravit ćemo interakciju, otvorit ćemo rubriku gde će pitati, gde će predlagati, gde će mnogi od njih koji imaju ideju po nešto reći, kritikovati, tako da zaista zdušno i zajednički, ono, ruka ruci, krenemo da čistimo ovu našu sredinu, a samim tim i ovu našu Srbiju. Pokušat ćemo. Mi ćemo u prvom ovom koraku, kao što sam rekao, pokušati da obezbedimo te osnovne relevantne informacije, da ih stavimo u jedan dokument. Da napravimo osnovu. Tako je, kao opšti izveštaj. Na osnovu tog izveštaja ćemo deliti građanima, naravno, besplatno. Sva sredstva koja se troše se iz sredstava, da i to kažem, koje smo obezbedili sa našim partnerom, Nacionalnom koalicijom za decentralizaciju iz Niša, a sredstva su u stvari sredstva Evropske unije. I sve što budu proizvodi projekta podelit ćemo građanima i onda očekujemo od njih upravo to, povratne informacije, da vidimo šta nedostaje u tim izveštajima po njima, da li za sledeći neki izveštaj koji treba, da li nešto nije pomenuto, da preuzme na sebe, da to uključi u sledeće izveštaje, da vidimo kako na ono što stoji kao informacije, šta građani imaju kao predloge da se ti problemi rešavaju ili da budu bolje obrađeni, da vidimo više šta obični ljudi misle i kako oni misle da se uključuju u rešavanje problema. Jer po meni to poprilično nedostaje u našem okruženju. Nekako smo zapali u jedno apatično društvo gde čekamo da nam sve neko drugi reši, a ono što mi sami možemo da rešimo sve odlažemo za neki drugi dan. I mi ovim pokušavamo da angažujemo ljude malo da se trgnu i da kažu da moraju i oni da učestvuju da bi bilo bolje. Na značajnom ste zadatku, da poželimo vama, naravno, i svima koji će učestvovati, uspeh za dobro ljudi, a sa druge strane očekujemo svesrdnu saradnju kako bi nam život bio bolji ovde. Neka je sa srećom. Hvala. Samo napred. Hvala.